Kako? 10 minuta prije. Nema onda ništa. Sad je pisao, ne, sad je, hadno ne. Hadno ne, sam je uzrećan, sad 10 minuta prije. Sad je jedino pitanje, da li da čini nešto da digne na 20 minuta, a da mi ovo još nisam završio. Ma nema šanta. Znaš, čekaj, to ne mogu nastaviti. Niko se ništa. Da. Pa sam. U pola tri sam došao iz kafane. Već. Ma nema ništa da se pita. Jedao sam, kojim ti se tušam i spavam. Ja sam jutro bio da sam duo na onaj alkohol test. Ništa ne. Ovo sam i ovo odigrao. Od kafane i žena. Ovo je veren nivo, već bilo za mene... Pa dobro i put i odmah čisti koji je stigli, odmah krenuli da igrali. Da, da. Baš prvi poraz jedni. Jer za nas je ovo zadnje. Da se javimo, tako malo. Da bi stigli, mama je tako radiš. Da. Ali će stignemo do dosta. Pa tako. A, mi ćemo već u pet da krene, do pet da krene. Daj Bože, treba da idemo do zemlje i većemo. Da. Ok, lopta, a? Da zavim špičke. Bravo.
Je trajno ste. Do 5, ne možeš ti. That's a good idea.